Insight je jedan od najbezbednijih automobila u Evropi po novom sistemu ocenjivanja Euro NCAP-a. Princip ocenjivanja Euro NCAP-a se temelji na jednoj oceni koja je dobijena kombinacijom testiranja, zaštite odraslih putnika, zaštite pešaka, zaštite dece i dostupnosti pomoćnih tehnologija. Honda je osvojila maksimalnih 5 zvezdica sa modelom Insight, a ranije je to uspela i sa modelima Civic, Accord i Jazz. Ovo testiranje Euro NCAP-a je potvrdilo Hondinu zainteresovanost za bezbednost učesnika u saobraćaju. Honda u svom vlasništvu ima najveću svetsku zatvorenu jedinicu za testiranje crash testova koja se nalazi u Tošigi. Sva Hondina vozila se u ovom centru testiraju, pa zato i ne čude ovakvi rezultati japanskog proizvođača. Svi vlasnici Toyota automobila svoje ljubimce mogu da servisiraju u izuzetno opremljenom servisu Toyota Kragujevac. Servis je opremljen za sve vrste popravki pored redovnog servisa na određenoj kilometraži. Kontaktirajte i rezervišite servisiranje vašeg Toyota ljubimca na vreme 034 459 459.